Od početka godine gradskoj upravi predato je 35 zahteva za odštetu zbog ujeda psa. 9 je predloga za mirno rešavanje sporova i 2 tužbe. Od 35 zahteva rešeno je 25. Uglavnom su zaključena poravnanja i na osnovu njih isplaćena naknada od 480.000 dinara. Od 9 predloga za mirno rešavanje sporova rešeno je 8 i isplaćena naknada u iznosu od 151.500 dinara i za 2 sudske presude isplaćeno je 103.350 dinara bez sudskih troškova. Naknada štete zbog ujeda psa lutalice može se zahtevati od gradske uprave i od javnog preduzeća Komunalac, koje je zaduženo za zbrinjavanje pasa lutalica u azilu. Mi činimo sve što možemo i trudimo se da taj broj pasa smanjimo, ali ipak mislim da baš i ne uspevamo. Dakle, mi smo davno uradili azil za pse onako kako nalaže zakon, dakle pokušavamo da postupamo po zakonu i u tom azilu je tako od 230 do 250 pa nekad i više pasa prikupljeno sa ulici, sa trgova. Pokušavamo da radimo udomljavanje, to ide, ali nedovoljno. Imamo zoohigijensku službu, stalno radimo nešto na tom azilu, stalno je neko sređivanje, dorađivanje, da uslovi gore budu što bolji. Ovih dana radimo i gore rasvetu i bit će urađena rasveta sve gore do deponije, to radimo zajedno sa deponijom da se i taj deo osvetli. Problem ujeda pasa lutalica, pored naknade materijalne štete, može doneti i određene zdravstvene probleme građanima. Prema rečima epidemiologa doktorke Radmile Zec, ukoliko dođe do ujeda, neophodno je ranu isprati vodom i sapunom i javiti se lekaru, a zatim epidemiologu Zavoda za javno zdravlje. Da se uzmu bliži podaci o psu, odnosno ukoliko pas ima vlasnika, mi u našem centru upućujemo poziv vlasniku da vodi psa na pregled tri puta u roku od 10 dana, 0, 5 i 10 dana, da bi se sproveo taj veterinarski nadzor i veterinar izjasnio da psi obično i ne pokazuju znake besnila, jer besnilo nismo registrovali kod pasa unazad 20 godina, s obzirom da je iskorenjeno i kod lisica čaka, kamoli kod ovih naših domaćih pasa. Ali je procedura takva. Doktor Kazec napominje da je važno utvrditi vakcinalni status psa zbog mogućih zdravstvenih posljedica po osobu koju je pas ujao. Ukoliko pas ima vlasnika, znači i uredno je vakcinisan, o tome postoji pisani dokaz u tom pasošu, zadnje 3 godine, ako je uredno vakcinisan, onda se ne mora ni da sprovodi taj nadzor veterinarski, da se vodi pas na preglede. Ukoliko je pas negde na ulici ili je čipovan od strane gradske uprave, odnosno nije u azilu, ali je tu negde na ulici, ti psi su obično sterilisani i vakcinisani, to znamo. Ali ukoliko je nepoznat za nas, pacijent da, ujedena osoba da detaljan opis, mesto gde se desio ujed i mi obaveštavamo telefonom, e-mailom, zoohigijeničarsku službu, javnog preduzeća Komunalac, koji šalju ekipu na teren da bi uhvatili psa i da bi se isto sproveo taj veterinarski nadzor, 10-dnevni. Na prevenciju posljedica ujeda pasa lutalica po zdravlje treba prvenstveno obratiti pažnju. Za ostvarivanje prava na naknadu štete neophodno je pokrenuti adekvatan postupak uz odgovarajuću dokumentaciju.